Niti manje zemlje, niti više humanitarnih centara. I to nikako drugačije nego sa diplomatskim statusom. Ako se ostvari najava da ruski humanitarci u Nišu postanu diplomate, a Brisel i Vašington otvore sobstveni kamp i pošalju svoje last boy scoute da ovde dobiju diplomatski pasoš, prost narod s pravom pita. Šta će Srbiji baš tolika humanitarna pomoć? Ono tačno je, jesmo siromašni, ali toliko pa nismo ni sami znali da smo. E sad, druga je priča što to drugi bolje znaju od nas. Oni valjda znaju koliko je nama humanitaraca potrebno, a ne mi. Uostalom, ne kaže džabe ona narodna, što manje znaš, manje patiš. Jer ne daj Bože da mi znamo što i oni, i ova muka nam je dovoljna. Uostalom, ovoj zemlji nikada nije manjkalo političara i fudbalskih selektora. Zašto bi onda bilo drugačije i sa humanitarnim diplomatama? Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, predsednik Centra za proučavanje globalizacije, Dejan Miletić. Gospodine Miletiću, dobroveče i vam. Dobroveče. Kako vidite situaciju sa Ruskim humanitarnim centrom u Nišu? Da li članovima tog centra treba dati diplomatski status? Pa, to je jedna dilema koja se pojavlja u našoj javnosti u poslednje vreme. Vrše se određeni pritisci. Imali smo više istupa bivšeg ministra inostranih poslova i sada aktuelnog, u stvari, gospodina Dačića, koji je čak i pre formiranja ove vlade jednu vrstu pritiska u promociji činjenice da kao treba unaprediti Ruski humanitarni centar u Nišu, na nivo dati diplomatski neki status. I tako da, znate, to po meni nije realna dilema. Nikako ne može da se opravda i razume zašto nekom humanitarcu je potreba neki diplomatski status. Teško je razumeti zašto baš Rusi toliko insistiraju, šta u stvari s tim diplomatskim statusom dobijaju. Šta zapravo znači taj diplomatski status? Pa diplomatski status da ne podležu zakonima naše zemlje, znači mogu u svakom trenutku da budu povučeni na zahtev naše zemlje, ali se ne može ništa ovde suditi, ne mogu da predstavljaju predmet, kako se zove, interesa naših organa, na način da možemo da ih tretiramo kao da su na našoj teritoriji i tako dalje, nego prosto imaju eksteritorijalni status određeni i samim tim ne možemo ni da imamo uvid, verovatno bi se to odnosilo i na ceo kompleks, znači ne bismo mogli da imamo direktan uvid u to šta se sve tamo radi i tako dalje. Tako, mislim, to je jedna priča koja direktno upućuje na neke zakulisne radnje koje bi se tamo odvijale u interesu Rusije pre svega. Ne vidim tu kakve to veze ima sa Srbijom i kakav bi tu interes Srbija imala. Tako da to, zato toliko i prašine, zato i toliko na neki način i reakcije sa strane Sjedinjenih Američkih Država koje ukazuju da tu već postoji sumnja da bi tu neki špijunski centar mogao da bude. I u tom kontekstu... Jel se toga plaši u Vašingtonu, špijunskog centra? Pa, neke vrste tranzitnog legalizovanog špijunskog centra koji bi verovatno mogao da operiše regionalno, vrlo aktivno. To je u stvari, koliko ja znam, jedna vrsta centra satelitskog, uslovno rečeno, koji je povezan sa satelitima ruskim i koji neprestano ima mogućnost da prati određene teritorije. Relativno skoro je jedan američki diplomata bio posetio humanitarni centar u Nišu i ustanovili su da tamo postoji satelit koji postoji samo još dva mesta, ako se ne varam, mimo Rusije. Pa, naravno, pa neobično je sama ta činjenica da takva vrsta tehnologije baš smeštena u Nišu. Mi ne vidimo sad tu, znate, kad su u pitanju donacije, recimo, Evropska unija je povodom poplava koje smo imali pre nekoliko godina, mislim 2014. recimo donirale 170 miliona evra bespovratnih sredstava, samo na ime poplava. To je humanistički pristup, odnosno to je pomoć običnom čoveku, pomoć Srbiji na neki način i tako dalje. Mislim, dok imamo ruskih donacija, čak se teško i beleže, ali navodno smatra se da je 50-ak miliona donacija od 2000. do danas. Znači, ne pričamo o 2,5 milijarde Evropske unije. Hoću da kažem, znate... Dobro, mada jesu ruski spasioci, to moramo da kažemo, učestvovali u svemu što se dešavalo. Eto, pa ja verujem ne samo vi, nego i većina u Srbiji, par tih čamaca ruskih koji su išli, plovili teritorijom i gde se pokazivalo kako Srbija nema čamce i kako ne može niko da pomogne tamo i, ne znam, avion brašna koji je stigao, eto, to se ja sećam isto, to je tako medijski propraćeno. A ovih 170 miliona, evo, ma koliko se trudili, to teško dopire do ušiju naših slušalca, građana,
tako dalje. Mislim, disproporcija u obaveštavanju građanstva i u vrednosti onoga što je donirano, pomagano i tako dalje i tako dalje. Mislim da tu neka neravnoteža postoji u informisanju naše javnosti. Meni je drago što evo imamo priliku da malo i te teme razjasnimo. Jer nije isto poslati dva čamca sa po pet ljudi ili pet čamca. Ne, nije uopšte bitno. I naravno da to je velika stvar. Hvala. Ti ljudi jesu spašavali živote na samom terenu. Pa spašavali su svi koji, mnogi su spašavali. Oni su bili zaista, tu su ronioci neki. Pa činjenice, naravno. Sve su to činjenice. Ne, mislim, niko ne spori taj podatak. To je vrlo dobro poznat podatak. Ali, mislim, ako već imate humanitarni centar, valjda možete da pošaljete i nekoliko ronioca. Hoću da kažem, ne sporimo mi to i svaka pomoć je dobrodošla i hvala im i verovatno su ispasli nekog čoveka i kaže ona poznata jevrejska poslovica, kaže, spasi jednog čoveka, spasio se i čitav svet. Ne možemo mi da sporimo taj doprinos i niti ga sporimo, ali hoću da kažem da postoji disproporcija u vrednovanju onoga što je rađeno i što se radi. Tako i taj humanitarni centar, on teško da ima neku ozbiljnu svrhu, sve možda te to špijunske neke priče. E sad, Srbija se, čini se, tu nalazi negde u pat poziciji. S jedne strane, pritisci su Rusije da se to ostvari zbog nekog reciprociteta sa NATO-om. S druge strane, pre svega, pritisci Sjedinjenih Američkih Država da do toga ne dođe. Kako rešiti? Postoji način da se reši taj problem? Pa, znate, tu dilema je u stvari u našoj strategiji državne. Šta mi u stvari hoćemo od Srbije? Gde mi želimo da budemo? Da li je to realna dilema? Evo, imali smo novu premijerku koja je istupila sa izjavom da u stvari ukoliko bi ta dilema postojala između boljeg odnosa s Rusijom i ulaska u Evropsku uniju, da to u stvari je lažna dilema. Ona nije rekla da je lažna, ja kažem da je lažna, ali ona je rekla da bi Srbija izabrala Evropsku uniju. I mislim, ja ne vidim šta... Da li odmah stigla reakcija od strane Ivice Dačića, odnosno ministra spoljnih poslova, odnosno čoveka koji u ovom trenutku vodi politički deo vlade? Pa mislim da ne može da ta podela postoji. To je neka podela pre usvajanja vlade. To ne može, premijer se zna kakvu odgovornost ima. To je ustavom regulisano. Ne može da kaže neko, e sad ti ćeš imati nadležnost nad politikom. Prosto utvrđeni su parametri kako funkcioniše vlada. Ne može mimo premijera ni taj humanitarni centar da dobije diplomatski status, niti može Srbija da menja politiku ovako ili onako. Mislim da je krajnje prirodan odgovor. Ta dilema će jednog trenutka biti raščišćena u trenutku kada budemo blizu ulaska, jer prosto tu nema dileme. Znate, ako Evropska unija ima zajedničku spoljnu politiku koja podrazumeva sankcije Rusiji, tu ne može da bude dilema. Ako vi hoćete da uđete u Evropsku uniju, to je stvar koja se usvaja i koja je već data. Kako ćete vi to da menjate, a vi hoćete da uđete, a vi ćete da nećete sankcije. To prosto nisu normalne, logične prirode. To je kao neka šizofrenija. Mi hoćemo da verujemo da je moguće ono što mi želimo i onda mi to ovo podrazumevamo, ovo ne podrazumevamo, kao ne znam, ja to prosto ne razumijem ni naše obične ljude. Kako mogu da spajaju nespojivo? Znači, to je uređeno poglavlje 31 koje se tiče spoljne politike, koje kad se otvori i kad se bude zatvorilo, znači će da smo mi uskladili našu spoljnu politiku. Dobro, svi se nadaju da će do tog trenutka sankcije Rusije biti već ukinute, pa s tim u vezi pretpostavljam da ide. Mislim, znate, ja bih volio da nigde nema sankcije, da nigde nema rata. Jedno je što ja kao čovek želim, a drugo je šta politički parametri ukazuju i šta treba imati u vidu. Rusija je anektirala deo teritorije suverene države Ukrajine. Znate, to je glavni spor. Ako Evropska unija dozvoli da jedna druga, bilo koja država, može da anektira deo teritorije druge države, onda ona ima haos. Znači, ona realno to neće moći da prihvati. U tom kontekstu su i sankcije uvedene. Uvedene su ne zato da li mi smatramo da je to s pravom Rusija uradila, da li ima tamo više... Ali i Srbija anektirana deo teritorije. Pa mi ne prihvatamo to. I to nismo prihvatili. Ali Evropska unija prihvata. Pa deo Evropske unije. Nisu svi prihvatili iz Evropske unije. Znači, i to ne znači... Da, ali samo oni koji imaju problema
slične. Slažem se. To govori o pragmatizmu spoljne politike. Znači, oni koji su smatrali da nemaju tu vrstu problema, oni su pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država, koji su u tom trenutku kao prioritet imale rešavanje problema Kosova i Metohije, odnosno nazovi države Kosovo. Znači, oni su pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država, koji su imali to u fokusu, za razliku od današnjih Sjedinjenih Američkih Država. I za razliku od geopolitičke situacije koja je znatno izmenjena trenutno. Pričat ćemo o tome. Da, bom. Ali hoću da kažem, znači, nije 2000-ta i 2017-ta su velika razlika u odnosu na političku situaciju. Priznavanje koje se dešavalo u okviru Evropske unije, Kosova, je bilo zasnovano na velikom pritisku u trenutku kad su Sjedinjene Američke Države imale ogroman uticaj na Evropsku uniju. Mi vidimo da se to polako menja, da Evropska unija dobija veću nezavisnost i da dobija nekako i tu političku dimenziju sve jaču, snažniju, i ona će rasti. I to u tom kontekstu mi možemo da razmišljamo kako će te stvari se rešavati. Znate, velika je dilema šta u slučaju da neko nam vrati Kosovo i Metohiju u trenutku, šta bismo mi uradili, kako, da li je to naš interes suštinski trenutno. To je sve velika dilema. Tu bi moralo velika diskusija da se provede. Dobro, premijer jeste najavio razgovor o pitanju Kosova od septembra. Široki razgovor je. Ono što mene interesuje, to je, spomenuli smo Evropsku uniju, spomenuli smo ulazak Srbije, da je to cilj Srbije, naravno, ulazak u Evropsku uniju, ali spomenuli smo i neke dileme. Jedna od dilema je bila ta o kojoj ste pričali i vezano za sankcije Rusiji. Ukoliko to bude rešeno, a šta ćemo sa onom suštinskom glavnom dilemom? Ukoliko Srbija bude uslovljena da prizna Kosovo ulaskom u Evropsku uniju? Ne, to se neće dogoditi. Prvo, Srbija to ne može. Ako je to uslov, mi nećemo nikada ući i to nema, ja mislim da onda niko ne bi imao dileme. Jer to prosto, mi ne možemo iz mnogo razloga, tu se ne radi samo o građanima Albanaca na Kosovo i Metohiji koji neželjeno su možda potpali, ima i takvih. Znači, ne radi se o Srbima sa Kosovo i Metohije, ne radi se o ogromnom broju stanovnika koji su vezani rodbinskim vezama, neki koji su izbjegli par stotina hiljada i tako da. Znači, to je ogroman pritisak i u našoj javnosti, političkoj i svakodnevnoj. A da ne pričamo o istoriji, o religijskim aspektima, o važnosti, ne znam, kulturološkim, ako hoćemo, i tako dalje. Znači, mi imamo tu mnogo elemenata koji parališu Srbiju u tom kontekstu da prizna nezavisnost Kosova i Metohije, odnosno Kosova kao još jedne države albanske, praktično. To bi bila još jedna država albanska na Balkanu. I sad, mislim, ima tu specifičnosti, znači kad bi pogledali Albanci u Albaniji, Albanci na Kosovo i Metohiji, razlikuju jedni drugi. Znate, i oni imaju netrpeljivosti određene. Ma kako to nama izgledalo? Znači, tu postoji, nije to harmoničan odnos gde je kao jedno biće, kao recimo Srbije, Republike Srpske i Srbi u Srbiji. Kažu svi da oni negde, ajde da kažem uslovno rečeno, se ne podnose, negde tipa Srbi i Hrvati, znači da imaju sličan odnos, ali svi imaju nekako jedan cilj, a to je nekakva velika Albanija. Na koji način sprečiti te velikoalbanske pretenzije? Su one realne ili su one više politički? Politička priča. Pa to je više politička priča i obično predizborna. Bilo gde da se radi, sem u Albaniji, na tome nećete steći poene. Jedan iz Socijaldemokratske partije, jedan Albanac sa Kosova i Metohije, koji je tamo jedan osnivača te neke male partije, imao sam prilike u Podgorici da ga sretnem i on priča da su oni imali inicijativu potpisivanja formiranja neke partije koja bi se baš usmerila na objedinjavanje albanskog etosa, znači na formiranje, znači ideja im je formiranja partije, da se objedini albanski narod svuda gde je većinski u jednu državu i tako, praktično koncept velike Albanije. I kaže, krenuli su da potpise skupljaju na Kosovo i Metohiji i 10.000 iz mesta, dovoljno. Od u Albaniju nisu mogli 500 da skupi. Govorim, to je ta proporcija, u stvari, kako Albanci gledaju na sve to i kako oni razmišljaju. Po meni je to vrlo realno, a imao sam prilike da pričam i sa albanskim generalom i sa, evo, i kolegi. Iako Edi Rama propagira tu ideju.
On uslovno to radi isto i to namenski kada dođe nove teritorije i kada procenjuje nešto vezano za politiku. To nije koncept njegove partije kao takve i to je više individualno neko opipavanje da li je to korisno, nije marketinški podrška možda albanskom rukovodstvu u nekom segmentu iz nekih razloga njima znanih i tako dalje. Možda su to i korupcije u pitanju. Mi ne znamo sve te elemente i kako se to, znate, imali smo priliku da Edi Rama malte ne privatno dolazi on u jugoistočnu Srbiju i nešto pričao. Hoću da kažem, to su, ima tu mnogo elemenata i dnevne politike i korupcije i raznih tih perifernih aspekata. Suština je da narod u Albaniji to ne doživljava kao nešto što mu je bitno i čemu teži i tako dalje. E sad, kada govorimo o celom to, da završimo to pitanje, interesuje me pitanje zapravo Srbije, Kosova, Metohije i svega toga. Ima li snage Evropska unija da bez, na primjer, Sjedinjenih Američkih Država dovede do kraja briselske pregovore, čime bi se Srbija naravno približila u potpunosti Evropskoj uniji i prosto kada bi uopšte ti pregovori mogli da budu nastavljeni? Pa ova sad promjena nosioca pregovaranja, odnosno pregovarača, gdje se sa vlade prebacuje na predsjednički nivo, to je, znate, i prošli put smo pričali, pitanje je bilo da li je to ustavno sve. Sad se opet može da se postavi pitanje, Albanci sa Kosova i Metohije smatruju da je to neustavno, da predsjednik Albanije nema ovlašćenja prema njihovim tim zakonskim aktima. Upravo tako. I to sad neko mora da preseče, taj uslovno rečeno Gordijev čvor. Da li je to Vašington, da li je to Brisel? Dakle, može li Brisel bez Vašingtona ili ne može? Ne, politika koja je usklađena između Evropske unije i Amerike jedina može da uspe donekle. I to je donekle. Ukoliko ona odstupa od realnosti balkanske, znači, to je taj pritisak koji je Amerika stvorila u formiranju Kosova kao države, koji, siguran sam, je pogrešan potez, koji će destabilizujući u kontinuitetu delovati i koji ništa neće rešiti. Znate, to je, ali je to bila potreba viših ciljeva, transformacije NATO pakta, nekih drugih stvari koje mi ne možemo... To sam sad htio da vas pitam. Šta je bio cilj? Ajde da kažemo, bio je cilj rušenje režima Slobodana Miloševića. Da li je to bio ključni cilj, šta je bio ključni cilj? Pozicioniranje NATO-a, stvaranje države koja će biti kriminalna država kroz koje će moći da... Pa ko želi da stvori kriminalnu državu i da nešto radi tamo? To nije prosto realno. Amerikanci svuda gde su zgazili, oni su napravili bogatstvo tim zemljama. Imate primjer Južne Koreje, imate Japana, imate Nemačke. Znači, njihovi koraci su posuti zlato. Imamo i kontraprimere, imamo sadašnje primere Iraka, pa imamo primere Libije, pa imamo primere... To je primer Kosova, ali ne zato što oni to žele. Upravo tako, to je primer Kosova. Zato što društva su tako podeljena i tako iznutra nisu u stanju da prime. Znate, rušenje Nemačke, rušenje Japana, rat u Koreji i tako dalje su otvorili put da te države prosto nisu imali izbora, nego su prosto prihvatile to što im je nametnuto. Amerikanci kada uspostavljaju sistem, oni ga rade u onom segmentu kako oni uspostavljaju sistem u svojoj zemlji. To znači na tržišnoj ekonomiji, na liberalizmu, na demokratskim principima, na selekciji kadrova, nepristrasnoj... A šta se onda desilo u ovim zemljama koje smo spomenuli? Oni nemaju punu kontrolu i ne mogu da imaju. Prvo, tu nivo obrazovanja je vrlo nizak. Nivo kriminaliteta je bio visok jer je tokom krize 90-ih praktično su se finansirale te terorističke grupe iz kriminogenih tih izvora. I sad svi kažu terorističke grupe i kriminalne grupe funkcionišu na Kosovo i Metohiji. Kosovo i Metohija jeste kriminalna država preko koje ide protok narkotika i svega. Pa uvek je išao. Pa ni u SFRJ je išao protok narkotika. Pa molim vas, to nije nikakva tajna. Zna se da ta veza sa Turskom je išla preko Kosova i Metohije na neki način. Pa je onda išla dalje. Tu su, Albanci su vrlo zgodni za te kriminogene strukture, jer je teško penetrirati se, znači teško je ući policijski u njihove redove. Znate, to je srpska služba tokom druge polovine 20. veka ozbiljno radila preko jugoslovenske službe. I zaista mnogi naši dan danas bezbednjaci odlično znaju albanski. Znači, jako su Srbi, jako čak, mnogi su dole živeli, pa su isto integrisani u službe. Ali da neka strana služba lako uđe u mafijsku strukturu Albanaca, to je vrlo složeno. Znate, to je jedan proces
prvo jezik je specifičan, drugo bazira se na rodbinskim relacijama, to je kao, kako se zove to, plemena, uslovno rečeno. I znači, ne možete da uđete tek tako, ti si odgovoran na preporuku specijalnu, znači, gde lično odgovara čovek svojim životom, mogu tako. Tako da nije lako penetrirati u njihove kriminogene strukture, zbog mnogih specifičnosti. Znači, i sad, ako već to tako, znate, onda to je iskorišćeno za destabilizaciju Jugoslavije, odnosno Srbije. Srbije. Šta je krajnji cilj bio u tom trenutku stvaranja država Kosova? Prema vašem mišljenju? Pa ne, to su projekcije ozbiljne bile. Mi, znate, nije bilo žarišta nekih ozbiljnih sem na Balkanu. Imali ste Irak, gde je Saddam Hussein Kurde tretirao na poseban način, znači tu je postojalo neki sukob u okviru Iraka i postoje Balkan. Sve ostalo je malte nemirno bilo. Je unipolaran svet, Amerikanci svuda su svi predaju se pre nego što bi oni bilo što uradili, a mi ulazimo u disharmoniju sa njihovim interesima. Odnosno, raspad Jugoslavije se ne dešava u saglasnosti sa onim što su Amerikanci želeli, iako su oni među poslednjima priznali. Upravo tako, Amerikanci nisu bili za raspad Jugoslavije. Pa ispostavlja se da mi imamo načelnika generalštaba Veljka Kadivića koji je umro kao Rus u Moskvi. Imamo Tuđmana koji i čak i Hrvatska, ta kako se zove ustaška emigracija i tako dalje, bila, zna se, u KGB-ovim kandžama u dobroj meri. Znači, manje grupe tek nisu bile. Znači, imate jasnu, na kraju krajeva, S-300, ovaj koji mi pominjemo, Hrvati su ga imali pred Oluju 95. godine, zato što su imali vrlo bliske odnose. Kažu da je Sovjetski savez, odnosno Rusija, je priznala među prvima nezavisnost Hrvatske i Slovenije. Znate, to su činjenice. I sad, naravno, o čemu se radi? Nije Rusija volela njih ili mrzela druge, nego je tražila kako da kreira žarište koje će onemogućiti brzu tranziciju regiona prema Evropskoj uniji i Zapadu. A to je bio, u stvari, realno cilj. Kad se taj scenario poklopio sa američkim određenim interesima tokom vremena, jer su oni shvatili da u stvari treba će im za transformaciju NATO pakta određeni konflikt koji će omogućiti da iz defanzivne pozicije, jer NATO pakt je formiran kao odbrambena struktura u odnosu na istočni blok, kako se zove taj, već sam zaboravio, Varšavski ugovor, da vome koji je bio, da se odupru Zapadu i tako dalje, a onda su oni formirali NATO savez koji da se odupru istočnom bloku i eventualno invaziji njihovoj prema Evropi zapadna. Padom Sovjetskog saveza, padom te blokovske strukture, vi odjednom imate NATO savez koji lebdi u vazduhu. Čemu služi? A nema nigde konflikta, nigde rata na vidi. A ogromna sredstva, evo sad, ne znam da li zna, evo podatak, 3,6% bruto društvenog proizvoda Amerika odvaja za NATO pakt. To je 70% budžeta NATO pakta. Sad, ali hoću da kažem, slično je bilo i u tom trenutku. I sad, ako oni procenjuju da im je taj savez vrlo bitan u dugoročnom, to je procena koja se pokazuje sada da ima nekih osnova, iako Evropljani ne ulažu i tako dalje, ali sa krizom u Ukrajini, sa krizom u Južnom Kineskom moru, sa ne znam, drugim nekim žarištima potencijalnim, unilateralno tretirati sve te konflikte nije realno i nije ni dobro. U tom trenutku, znači, se američke države procenjuju da moraju da imaju određeni konflikt koji bi pokazao opravdanost praktično njihovog saveza. I omogućio mu, jer su oni praktično... Znači, vi hoćete da kažete sad u ovom trenutku... Jer vidi, samo ovo da naglasim. 49. je formiran NATO. 99. je 50 godina od osnivanja NATO-a. I tad je jubilarna sednica i transformacija NATO-a iz odbrambene strukture, organizacije, kako hoćete, u ofanzivnu, u cilju zaštite humanitarnih interesa, humanitarnih katastrofa, kao što je bila masovni egzodus Albanaca. Zato je ono sve i dešavalo se, taj pokret Albanaca, naravno, i bilo je tu naših poteza koji su doprineli. Dobro, bilo je tu dvostruki aršina, naravno, prema tim egzodusima. Ali je bilo i grešaka velikih u našim službama. Slažem se, ali sad mi interesuje samo jedna stvar, pa ćemo se vratiti na sadašnje teme. Dakle, vi smatrate da su podjednako i Sovjetski savez, odnosno Rusija,
i Sjedinjene Američke Države krive za ovo što se desilo na Kosovu? Krive su za krizu na Balkanu, onako kako se ona desila. I svako iz svojih pragmatičnih interesa. Nikakve specijalne tu ljubavi ili mržnje. Rusija je imala svoju haotičnu situaciju. Njoj nije bilo u situaciji da rešava konflikte mimo svoje zemlje, ali je mogla da doprinese destabilizaciji. Znate, moćni KGB sa svojim strukturama, pa nemoj, ne treba ga poceniti. Pa sad mi vidimo koliko te strukture i dalje funkcionišu vrlo aktivno. Ne stvaraju se mreže preko noći. To su sad FSB. Ali hoću da kažem, to su te mreže koje su trajale, ostale, sačuvane. Znači, Srbija i Balkan su bili promreženi ruskom agenturom. I dan danas jesu. I to je nikakva naivnost tu i nikakva... Naravno, i Zapad to radiš. Svako radi svoj posao i svoje interese. Ali pokazuje kriza, znači, rođeni brat Milošević je umro kao Rus, porodica Milošević je našla utočište u Rusiji, Veljko Kadijević, načelnik generalštaba Jugoslovenske narodne armije u vreme 90-ih, u vreme krize, kad je moglo intervencijom da se nešto uradi, možda vojnom nekim pučem ili nešto, zaustaviti raspad zemlje, pa ga posle na drugi način sprovesti, je isto bio načelnik generalštaba koji je uvek demokratičnost neku ispoljavao, a ne odlučnost i tako dalje. Znači, vi imate određene parametre, pomoć secesiji Hrvatske, Gorbačov kada na trojnom sastanku Miloševića i Tuđmana kaže da je secesija Hrvatske gotova stvar. Znate, to su činjenice. Mi to moramo da imamo u vidu. Ali nema nevinih. Ovi su imali svoje interese, ovi svoje. Ali je tu meriti krivicu koje više manje. Ja to ne bi, to nikom ne predlažem. To je nemoguće. Znate, ne možemo mi da imamo u vidu sve. Dobro, iako NATO jeste bombardovao Srbiju i bombardovao tako da s te strane, recite mi samo jednu stvar. Ako se vratimo na sadašnje teme i da se vratimo na osnivanje humanitarnog centra o kojem smo govorili Nišu, među vremenu je najavljeno formiranje sličnog centra koje bi formirale Sjedinjene Američke Države zajedno sa Evropskom unijom. Da li bi to negde bilo potencijalno rešenje u izlaska iz ove krize? Ma ne, molim vas. Pa to neće se desiti. Prvo, projekat je neki postojao koji je malo čitao ozbiljnije te informacije koje su se pojavile, razumeće to jasno. Postoje određeni projekt finansiranja humanitarnog centra, ne centra bukvalno, nego humanitarnog nekog aspekta aerodroma u Ponikve, da se omogući humanitarne brze intervencije u slučaju katastrofe i tako da. Taj projekat nije usvojen u Evropskoj uniji, nije dobio novce. I sad, mi imamo sada razmišljanje uvaženog vojnog diplomate američkog, koga imao sam prilike da upoznam, jedan fin čovek i vrlo konstruktivan, posla da učini ako može nešto dobro za zajedničke odnose, a ne da destabilizuje, koji je procenio da je aerodrom u dobrom stanju, da sve to što je video otvara potencijalne mogućnosti i za formiranje nekog humanitarnog centra gde bi Amerikanci u načelu bili zainteresovani, ali to nije ozvaničeno ni prema vladi, ni prema vojsci. To je interni razgovor direktora aerodroma i čoveka koji je došao u posetu i sagledavao, odnosno kao gost bilo mu je omogućeno da pogleda neke stvari i tako. Dobro, pitan vas to iz razloga što bi to bio, ajde da kažem, uslovno rečeno, neki balans. Može li Srbija da zadrži tu svoju vojnu neutralnost i po koju cenu? Kakav balans? Pa to su, mi smo deo evropskog prostora. Nema balansa. Mi jedino možemo sami sebe da izolujemo. Mi ne možemo da, mi dobro svojoj državi, svojoj zemlji ne možemo da učinimo tako što ćemo napraviti pusto ostrvo okruženo NATO-om i Evropskom unijom. I ne možemo da učinimo svom narodu dobro tako što ćemo ga uvesti u konfrontaciju sa interesima Zapada u svakom smislu. Znači, mi moramo da brinemo o svojim nacionalnim interesima, ali konfrontirati svaki aspekt zapadnom interesu je besmisleno i to nema nikakve rezultate, ne može da mi prosto smo u takvoj poziciji da geostrateški, geopolitički, strateška orijentacija zemlje koja je proklamovana, to sve ukazuje da je to koncept koji po meni je privremenog karaktera. I to, znate, tog dokumenta države Srbije jasno pokazuju. Vi imate rezoluciju iz 26. decembra 2007. godine koja se odnosila na nezavisnost i teritorijalni integritet Republike Srbije. I u toj rezoluciji koja je od nekoliko strana, vi imate jednu reč umetnutu u jednom pasosu gde se govori o neutralnosti od postojećih vojnih blokova.
U tom slučaju samo NATO postoji koji je relevantan kod nas. I znači samo od NATO-a smo proglasili u toj rezoluciji Skupštine Srbije. 2009. je doneta strategija nacionalne odbrane. I strategija nacionalne bezbednosti. Ni u jednom dokumentu se neutralnost ne pominje. Dve godine postoje čak i manje. Hoćete da kažete da je negde u perspektivi članstvo Srbije u NATO... Pa ne, to će se procenjivati. Znate, ja smatram... Evo, iz Crne Gore su stigle najave, iz Crne Gore stižu najave kako bi ratovali protiv Srbije ako bi NATO to tražio. Ne, prvo hoću ovo da raščistimo oko mogućnosti da Srbija bude u NATO. Koja bi cena, to sam htio da spitam, bila pristupanju NATO-a? Da li bi to donelo razdor u zemlji ili bi na posledku bilo prihvaćeno? U ovom trenutku niko ne traži od Srbije da uđe u NATO. Srbija proklamuje zvanično politiku neutralnosti. Znači, nije agenda uopšte to. I kaže kolega Anđelković, skoro smo imali neki nastup na drugoj televiziji, i on kaže, ne treba se svađati oko stvari koje... Ja moram priznati, slažem se u tom aspektu. Ne treba raspravljati pre nego što dođe vreme u ovoj situaciji. Ali treba razjasniti našim građanima o čemu se radi. Molim vas. Nije dovoljno da mi samo želimo da uđemo u NATO. Moraju i 29 članica NATO-a u svojim parlamentima da prihvate da smo mi deo NATO. Znate, govorim koliko je to složen jedan proces. Biti deo... Ali iskreno rečeno, gospodine Miletić, u ovom trenutku, s obzirom na geostrateški položaj Srbije o kojem smo pričali, teško da bi bilo ko bio protiv toga da Srbija uđe u NATO. A to je naša povoljnost i prednost. To je sad taj trenutak. Možda taj trenutak neće dugo trajati. Znate, ja o tome baš i pričam. Mi imamo, pokušam da objasnim koliko je u normalnim uslovima, koliko je to složen jedan proces. Mi smo sada u situaciji da smo ključ bezbednosti regiona. O regionu Balkana niko ne raspravlja. O zapadnoj Evropi, kako već ga zovu, nekad je bilo jugoistočno, pa se široko posmatra, pa onda zapadna, pa sad jugozapadna, recimo, i tako. Ima raznih tih termina koji pokušaju da svedu te države koje nisu ni u NATO ušle, ni u Evropsku uniju, koje su praktično jedno izolovano ostrvo, i tako dalje. Šta hoću da kažem? Mi smo ključ zaista bezbednosti. Naš značaj je realan u regionalnim okvirima. I svi to prihvataju, i svi priznaju. I svi se slažu sa tim. To je naša prednost. I tu možemo da maksimiziramo stvari koje inače će se dogoditi. Znate, slažem se s vama da su zapadne zemlje, Sjedinjene Američke Države i NATO odlučile da westernizaciju Balkana, da zatvore tu crnu rupu u nekom periodu. Da će to biti pre ili posle, pošto imaju takav nivo resursa, a pošto smo mi na Balkanu dovoljno iscrpljeni, dovoljno siromašeni, da prosto je teško svim tim drugim aspektima odoleti. Jer prosto nećemo imati stanovnike. Otići će ljudi. Neće da žive u srcu Evrope, ako mogu da žive u normalnim uslovima, da žive u jednom beznađu, u jednoj izgubljenosti, u jednom sistemu koji ne podržava realni kvalitet često puta. Ima i izuzetak. Ja sad baš gledam i moj student je postao šef kabineta premijerke Ane Brnabić, Miloš Popović, i ponosan sam na to. Vrlo kvalitetan čovjek. Hoću da kažem, nije. I znam da iza njega stoji samo rat. Znate, i to veliko mi je zadovoljstvo da taj... Hoću da kažem, nije uvek situacija, ali mi živimo u jednom neperspektivnom ambijentu u kome moramo da promenimo od gubitnika da postanemo pobednici. Znate, i to je vrlo važno razumjeti. A to bismo, prema vašem mišljenju, bili ulaskom u alijansu? Mi moramo mnogo šta da uradimo na promjeni imidža Srbije. Znači, samo da je ta vrsta promjene, da više nismo antagonizovani, mala Rusija na Balkanu i u srcu Evrope, već je velika stvar bi bila za Srbiju. I za investitore potencijalni, i za mnoge druge stvari. Jer mi smo praktično faktor koji, evo, jedini u ovom delu Evrope, ne znam sada, ako bi u Belorusija, verovatno nije uvela sankcije Rusiji, nisam baš to do kraja, ali mislim da je takva situacija. Ali zašto to ističe? Znači, mi sad sve smo posebni. U svakom pogledu smo posebni. Pa čekajte, znate, kako da vas posmatri onda? Ako vi stalno kažete, ja neću kako vi hoćete, ja mislim drugačije, neprestano. Ajde, zaštita nacionalnih interesa, to razumemo. Naravno, mi imamo tradiciju tih odnosa s Rusijom, Rusi nas nisu bombardovali, Rusi
na prvi pogled kulturološki smo bliski, jako u Rusiji retko ko baš mnogo se uzbuđuje oko Srbije i brine o tome. Nivoji koji tretiraju Srbije, tu je Rogozin koji se bavi na neki način, ali vrlo malo instituta u Rusiji se bavi, uopšte ima neke analize vezano za Srbiju. Uglavnom su to mnogo jači interesi koje Rusija ima širom sveta. Znači, tu ruski interes se sagledava više kao remetilački faktor. Jer on nema šta, Rusiji smo suviše daleko da bi ona da zaista je nešto htela, pa imala bi neku donaciju, pa ne bi se natezali oko Fiatovih automobila. Evo, ne možemo još polovina jula, koliko se priča o naoružanju koje treba da dođe, gde je to naoružanje? Stalno je dilema da li je premijerka na liniji ruskoj, pa će to stići ili neće stići i tako dalje. Kao da bi nas tih nekoliko migova nešto spasili od bilo čega. I kao da ti bukovi koji su 80. godina uvođeni u JNA predstavljaju neku ozbiljnu pretnju bilo kome 40 godina, kao da taj S-300 o kome Rogozin kaže nemate vi para, pretpostavka će rešiti Srbiji nešto ako je Hrvatska imala 95. godine kupljen S-300 i tako dalje i tako bliže. Govorimo o pragmatici političkoj, ništa drugo. A što se tiče pragmatike političke, ajde da kažemo Srbije uslovno rečeno, znači hoće sad da uđe u NATO. Kažete da je više nego povoljan trenutak. Da li bi NATO nekim ustupcima, ajde da tako kažem, morao da plati članstvo Srbiji, eventualno članstvo, s obzirom na značaj koji bi to za alijansu imalo, što bi opet, s druge strane, srpskoj javnosti moglo da bude predstavljeno kao prednost ulaska u alijansu? Šta bi to moglo da bude? Znate, to je ključna stavka. Da li mi možemo da maksimiziramo ubrzavanje procesa evroatlantskih integracija na Balkanu, da dobijemo za uzvrat podizanje ekonomsko Srbije, ali i regiona, vrlo spontano, jer to je sve vezano. Ne postoji, ta međuzavisnost je vrlo visoka. Znate, ne postoji boljitak Srbije, a da bude loše Makedoniji. To su priče za malu decu. Svaka destabilizacija utiče na investitore, utiče na trgovinu, utiče na mnogo aspekata i loša je po pre svega ekonomiju jedne države. Šta hoću da kažem? Moje ubeđenje na osnovu razgovora sa visokim zvaničnicima SAD-a, ali i sa mnogim intelektualcima i ambasadorima, ako hoćete, Evropske unije i vojnim atašejima i tako dalje i tako bliže, je da postoji razumevanje da ukoliko bismo ubrzali određene procese, bi prirodno bilo da te troškove koje bi Evropska unija imala, koje bi Sjedinjene Države imale na neutralizaciju destruktivnih elemenata na Balkanu, da bar polovinu tih potencijalnih troškova u narednih 10 godina, a mogli bi da prolongiramo sigurno još 10 godina, ceo taj proces, zašto ne skratiti sve to? A za uzrat, umjesto da dajete, ne znam, za sprečavanje izbjeglica Turskoj milijarde, zašto ne podignete u Evropi jednu zapostavljenu sredinu, uslovno rečeno? I čini mi se da tu svi razumeju taj pragmatičan pristup. U tom kontekstu niko ništa ne mora. Znate, niko ništa ne mora i niko neće uraditi ono što mu je mimo interes. Poenta je samo kako uskladiti te interese i da li se poklapaju interesi. Deluje da imamo poklapanje interesa. Samo je pitanje kako naša javnost da pravilno takve stvari razume u situaciji kada su mediji snažno na liniji otpora NATO-u i čak često puta i evropskim integracijama. Ne smeju toliko da se eksponiraju zbog premijera, odnosno sadašnjih predsjednika, koji je vrlo jasno to podvlačio u više navrata, ali mala li prilika se ukaže odmah, kao listom, žuta štampa, ne znam, kao da se utrkuju svi da nekako te negativne elemente predstave kao, znate šta je bilo, pa evo pogledajte histeriju o raspadu Evropske unije, o Brexitu, pa gotovo je. Pa onda, kad je bilo posle izbori širom Evrope, pa kaže sve će nacionalisti, pa raduju se, sve usklikću mediji, sve čitate, kažete gotovo, ovo raspade se Evropska unija, sve smo srećni. Kao da će to nešto nama doneti dobro. Znate, to je to takav apsurd. Tako da hoću da kažem da NATO savez ima složene procedure, ima visoke nivoe, biti u elitnom društvu, u najjačem savezu, trenutno na kraju krajeva gotovo jedinom ozbiljnom, znate, je kompliment za državu koja je deo toga.
To omogućava da neke stvari drugačije sagledavate, da dislocirate određene resurse, da sakupite snagu. Znate, nema rata ako nemate osnovne stvari, ako nemate naoružanja kvalitetnog, ako nemate motivisano stanovništvo, uslovno rečeno, da se kako im vojsku koja dobro opremljena, koja je sposobna da reaguje na pravi način i tako dalje. Mi za Balkan uvek imamo to. To nije sporno. Ali da li je to rešenje Srbije u ovom trenutku? I šta znači još jedan rat? I dokle više tih ratov? Dobro. Nadamo se, naravno, ratova više neće biti. Sad, kad govorimo o toj političkoj pragmatičnosti, negde stičem utisak da Rusiji te sankcije koje je uveo Zapad baš mnogo i ne štete u zapravo pitanje je koliko te sankcije funkcionišu ili je politička pragmatičnost ipak tu na videlu. Koliko je tačna konstatacija da se na globalnom planu prilike razlikuju mnogo u odnosu pre, na primjer, period od pre 30 godina? Koliko su se Kina i Rusija približile Sjedinjenim Državama? Pre svega da budem precizan u odnosu na delovanje sankcija Rusiji. Znate, 2015. Rusija imala blizu 4% pada brutodruštvenog proizvoda. 2016. i dalje u minusu, po zvaničnoj statistici, od 0,5-0,9%. Znači, i dalje je pad brutodruštvenog proizvoda. Znači, ako imate 4%, pa onda još skoro 1%, to je već značajno. Nije istina da Rusija to ne osjeća. Rusija vodi politiku ozbiljnu, pa neutrališe koliko može. Ona je vrlo jedna moćna, sposobna zemlja koja procenjuje svoje interese. Ja verujem da oni znaju šta rade. Iako sam u dilemi koliko oni to zaista realno, dugoročno sve mogu da isfinansiraju, budući da je to širok dijapazon. Ali ako znamo koliko to znači za nemačka preduzeća i za nemačke firme, prosto se javlja sumnja, ako ništa drugo, da Nemci ne sarađuju sa Rusima u tom smislu, jer bi to štetilo njihove privrede. Saradnja postoji na mnogim nivoima, ali činjenica da je i dalje brutodruštveni proizvod u padu, to govori da još uvek nije to, nema zelene grane, još uvek za Rusiju. Znači, još uvek je sve to nestabilno i krhko i tako dalje, a produžavanje sankcija u kontinuitetu i bez velikih dilema i diskusija isto govori o nekoj promeni atmosfere baš jako. Naravno, biznis i poslovanja uvek nađu puteve. Znate, možda bude malo skuplje nešto i tako dalje, ali će naći svoj put. To je i za naoružanje se uvek pričao. Ali da se vratim za drugo, šta je sa Kinom i Rusijom? Kina je vodeća trenutno zemlja i to je to crveno svetlo koje i Americi se upalilo i to je potreba da se Evropa ojača, da Evropa bude još jedan faktor globalni, zato što sve što je do sad urađeno nije uticalo na rast Kine. Kina od 6 pa na više, između 5,5 i 7 neprestanog rasta. Znate, trebalo bi da bude ograničenje za jedan ekonomski rast u stvari energetika, odnosno izvore energenata koji možete da obezbediti. Kina je uspela da i situaciju u kojoj nema dovoljno energenata dođe u situaciju da je u savezu s Rusijom, da gradi neke gasovode, da u Africi vrlo snažno je nastupila svuda gde ima nafte i gasa i tako dalje i tako dalje. Hoću da kažem, uspela je sve te prepreke koje su joj stavljale na koje je nailazila, da ih prevazilazi i da održi ekonomski rast i da bude glavni promoter. Evo, imali smo ove godine u Davosu, na samitu u Davosu, činjenicu da je kineski predsjednik promoter globalizacije. Znate, do juče smo to, smatrali smo da je globalizacija jednaka westernizacija, amerikanizacija. Sad se ispostavlja da Kina u stvari vidi tu najveći benefit i vrlo logično. I zbog dijaspore, i zbog broja stanovnika, i zbog rastuće trgovine i tako dalje, sve normalno. Što se Rusije tiče, i naravno, volio bih da naglasim da Kina baštini razmimoilaženje vrlo visoko između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Znate, krenula je Kina bila da zvecka, jer kada rastete ekonomski i kada vaš značaj u sferi ekonomije, kada imate višak novca, kada imate pojačani uticaj preko tog novca na određene države i tako dalje, prirodno je i rast vojske, prirodno je da želite da što više se proširite i tako dalje. I Kina nema ostrva, praktično su joj sve ostrva na neki način oduzeta i ona sad gleda kako da taj svoj priobalni deo ojača. I krenula je bila da zvecka. I onda je
Rusija procenila da je njen trenutak i krenula u vrlo oštre akcije u Gruziji, pa onda u Ukrajini i tako dalje, i na neki način skrenula pažnju Zapada. A već je dole krenulo bilo da se zakuvava. Sada, kada je konfrontacija Rusije i Evropske unije, pre svega, ali i Amerike, koja naravno tu sve vreme podgreva i prati iscrpljivanje na neki način Rusije, jer to ceh koji Amerika ima u odnosu na konfrontaciju s Rusijom plaća Evropska unija. Znate, ovde sve Rusija mora da podmiri. A Kina je zaustavila dole sa talasanjem, ona nešto je radila, pravila neka veštačka ostrva, militarizovala na neki način taj svoj deo, pokazuje da jača vojno, ali ne tako oštro. Čak deluje kao mirovni faktor u odnosu na Severnu Koreju, kada kao nemojte, kao i tako dalje. Stvari, sve su to diplomatske igre, da se razumem. Znači, Kini maltene nigde ne preti nikakva suštinska opasnost. Prebačeno je na Koreju, prebačeno je na Evropu, a Kina baštini celu tu krizu. Rusija, po meni, čezne na neki način i ona ovim G20 samitom i mi primećujemo tu težnju. Volela bi Rusija da izađe iz tog začaranog kruga konfrontacije sa Zapadom, ali ne bi da napravi neki ozbiljni ustupak. I sad, to su može da bude i pregovaračka pozicija koja se stvara, jer ne može da bude Kina observirana od strane Amerike pre svega, jer ona je takmac. Amerika i Kina su takmaci globalni trenutno, ne Rusija. I Kina ili Rusija i Amerika, ma kako to nama izgledalo. Rusija je regionalni važan faktor, a za Srbiju trenutno odlučujući. Ali ona globalno... Tu može blizu granica svojih da deluje, ali ne deluje u Južnoj Americi više tako intenzivno, ne deluje, ne znam, po Africi, sad isto tu nemate neka talasanja od strane Rusije, već tu znači, već ograničenja određena se vide. Znači, u tom kontekstu Rusija zaista traži način, ali ne vidim da je sve to realno. Ovaj summit G20 pokazuje da su prepreke između Amerike i Rusije su više velike trenutno i da će trebati... A kad ste spomenuli taj summit, Putin i Trump su se sastali u Hamburgu. Sad, sastanak je trajao duže nego što je očekivano, ocenjen je uspešnim. Kako vi vidite, spomenuli ste to sada u jednom trenutku, kako vidite buduću saradnju Sjedinjenih Država i Rusije s obzirom na potencijalne odnose dvojice predsednika? Oni su ograničeni realnom situacijom, pre svega u Evropi, ali i u Severnoj Koreji i na više nivoa. Čini mi se da će morati do ozbiljnih promjena u tim strategijama da dođe. Amerika je sa dolaskom Trumpa delovalo da može da promeni kurs, ali vidi se da je Trump odustao skoro od toga i sve češće proziva Rusiju. I suviše je taj establishment u Americi jak koji ukazuje na opasnosti ruskog delovanja. A rusko delovanje je imperialističko trenutno. Jednako kao i Sjedinjenih Američkih Država, ali ipak brutalnije, ja bih rekao, nego što to Sjedinjenih Američkih Država se pokriju nekim multilateralnim akcijama, NATO-om, tako dalje, i nigde ne nektiraju teritorije. A vi imate situaciju, čak i Kosovo i Metohija, to je međunarodna zajednica, nije Sjedinjenih Američkih Država da su stavile svoju zastavu, eksplicitno. Iako je naravno pod njihovim mentorstvom to bilo određeno. Ali hoću da kažem, uvek je to u foli, dok od Rusije je brutalno. I onda to govori o celoj toj situaciji, prosto imaju argumente oni koji su protiv tog približavanja Rusije i Amerike. Jake argumente. Po meni, Rusija bi trebala da nađe put za bolje odnose s Sjedinjenim Državama, a Sjedinjenim Državama je neophodno popravljanje odnosa s Rusijom. Hoću da kažem, interesi s jedne i s druge strane jasni postoje. Šta, kakve su sve te prepreke i zašto? Da li je moguće prevazići krimsku tu dramu i krizu i tako dalje, jer to je ipak Rusija 1993. potpisala suverene granice Ukrajine. I to je bio međunarodni sporazum, gde su oni priznali granice Ukrajine. Sad su odlučili da ipak im to ne odgovara, da na 100 godina imaju iznemljenu bazu i tako dalje. Hoću da kažem, to su sad neke dileme, teško je meni da ja to sve procenjam, ali mislim, nemoguće
niko neće ratovati s Kinom, ja sam ubeđen, ali je verovatno, gotovo sam ubeđen isto da će se raditi na njenom unutrašnjem kolapsu, na tim neravnomenom razvoju, na etničkim podeljenostima, na religijskim podelama. Imate, Kina je ogromna zemlja, nije to monolitno ni približno kako mi možda deluje nama iz ovog dela sveta. Ali je relativno teško s obzirom na sistem koji vlada centralistički u Kini. Sad interesujem samo što kad smo spomenuli, bližimo se kraju emisije, summit G20 u Hamburgu. Tokom trajanja tog summita izbili su veliki neredi. Nezadovoljstvo u narodu, tom nekom globalističkom pristupu rešavanja problema je ogromno. Bar tako deluje gde god se dešavaju takvi sastanci i izbijaju neredi. Kako vi kao predsednik Centra za proučavanje globalizacije gledate na to? Opasnosti globalne postoje, one su evo od tih klimatskih sporazuma koje Sjedinjene Američke Države u ovoj situaciji nisu podržale. Znači promjena klime koja je dramatična, terorizam narastujući, nasilje. Da ne pričamo o siromaštvu. Znate, vi sad ako nemate korak sa tehnološkim razvojem, vi duplo kasnite, u stvari ta godina važi za dve godine kašnjenja. Znači sve je to jedan složen sistem. Ljudi se osjećaju otuđeno od vrha koji odlučuje. Sve je to manje, znate, vera u demokratiju, sve manje imate birača i u Francuskoj sada i u Nemačkoj. Sve manje ljudi koji smatraju u Američkim državama također da treba participirati na izborima i da to što će participirati. To sve govori o jednom potencijalnom nezadovoljstvu tih stotina hiljada ljudi, ako je tako bilo, a takve brojke sam čuo, bilo je, ne znam, desetak, 15, 20, 30, pa navodno pri kraju i 100 hiljada. Brutalnost policije uvek pomogne da se ljudi osete još povređenijim, pa se onda još to mobiliše stanovništvo. Nezadovoljstvo je realno, imate oligarhiju koja sve više zarađuje, sve manje vraća široj populaciji i tako dalje, sve manje ima osjećaj odgovornosti u odnosu na svetsku situaciju, kao što i međunarodna politika postaje sve pragmatičnija i sve brutalnija. To su sve loše signale. Ujedinjene nacije gotovo i da ne pominjemo. Znate, nema retkog nekad neko pomenu Ujedinjene nacije. Kao da ne postoje, kao da je atrofirala ta organizacija. Nema težinu, nema više. Znači, sve to ukazuje na neki novi svetski poredak koji je u nastajanju i koji će se desiti. Svo to zadovoljstvo u Evropi i dalje je više filozofsko, ja bih rekao, nego što je suštinsko. Znate, u Evropskoj uniji ipak su drugi standardi, druge norme i baš taj nivo nezadovoljstva na taj način iskazan pokazuje u stvari jednu demokratičnost tog društva. Ja ne vidim to kao neki problem, a normalno je da želimo svi kvalitetnije odnose, ravnopravnije, poštenije i tako dalje i tako bliže. Dobro, evo na samom smo kraju. Interesuje me samo još kako vi vidite izlazak Sjedinjenih Američkih Država iz Pariskog sporazuma vezano za klimu. Loša je pozicija Sjedinjenih Američkih Država i bilo koje zemlje, ukoliko ostane sama, kao što i za Srbiju, ukoliko ostane sama na jednoj strani, a svi na drugoj strani. To govori o ipak nekoj vrsti nespretnosti cele te politike koja trenutno se kreira u Sjedinjenih Američkih Državama. To nije smelo da se desi. Eto, po mom dubokom ubeđenju da ostanu sami na jednoj strani i da ceo svet sad to obznanjuje kao veliku stvar, na kraju krajeva ti sporazumi kako će se primenjivati, ko će ih primeniti, suštinski, to je totalno nešto što je teško proverljivo i ko će to da utvrdi kako. Mislim, hoću da kažem, nejasno je zašto je potreba bila Sjedinjenih Država da po svaku cenu ostanu na drugoj strani, iako su napravili ustupak, a imali su dileme oko tog međunarodnog trgovinskog sporazuma, odnosno tog nivoa liberalizacije trgovine i tako dalje, tu su isto Sjedinjene Države zatezale. Ali, znate, svaka promjena te vrste može da bude opasna za svet, a postoji šansa. Ovo je velika šansa za Evropsku uniju i Evropu kao tako. Da ne bude samo ekonomski džin, nego da bude politički faktor, da institucionalno se regeneriše, da zauzme poziciju koju prosto realno treba da ima u svetskom poretku. Da li je za to potrebna vojska? Naravno. Naravno da je potrebna. Neophodna je sila. Ona je garant bezbednosti, garant da neće drugi posegnuti za vašim bogatstvom. Znate, to je više odvraćajući faktor. Vojska odvraća onu drugu stranu pre nego što treba da deluje. I zato i kad se naoružavamo i kada razmišljamo o jačanju vojske, mi uvek kažemo, nadamo se da je nikad nećemo upotrebiti, ali da drugi znaju da se ne treba šaliti s nama ili da je možemo upotrebiti ako bude neophodno.
Ali, s jedne strane onda evropska vojska, s druge strane NATO pakt. I to ne mora da budu uopšte u konfrontaciji. Naravno, jedan kolega, neću da ga imenujem s razlogom, NATO general iz Italije mi je rekao, mi nećemo duplirati vojsku. Radi u NATO i čovek kao deo NATO smatra da nema nikakvog razloga da Italijani imaju italijansku vojsku, da participiraju u NATO i da sad formiraju evropsku vojsku. Ali mislim da ipak i on robuje nekim gledištima od pre. Evropska vojska je dobar koncept, ali ona može da dođe samo ukoliko duh zajedništva u Evropi preovlada kao ideja. Ona neće dati nikakve rezultate ako bude nametnuta kao takva, nego mora da postoji to osjećanje zajedništva. A globalizacija, globalne pretnje utiču na to da mi osjećamo da je potrebno zajedništvo. Na kraju krajeva, taj savez Francuske i Nemačke kao okosnica Francuske, kao jedine nuklearne sile u Evropskoj uniji i Nemačke kao najjače ekonomije po glavi stanovnika u svetu, malte ne, sve možda Katara ili nekih tako zemalja koje u stvari baštine to zbog nafte i malog broja stanovnika, taj savez je okosnica Evropske unije koja je neophodna svim državama u Evropi. Gospodine Miletiću, hvala vam puno što ste bili gost televizije naše. Hvala na pozivu. Gledali ste Srbija realno. Budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijatne noći.